Danas smo zvanično otvorili kapije gradsko kupolište, pozivu sve Piroćance da iskoriste blagodeti koje Pirot ima sa ovakvim jezerom. Istovremeno se zahvaljujem i Hidrocentrali Pirot što smo i ove godine potpisali ugovor za privremeno ustupanje. Naša želja je da nekad u budućnosti, ako ne možemo baš brzo, rešimo da ovo bude ipak gradsko kupolište u pravom smislu, da budemo i vlasnici imovine. Mislim da ćemo onda dosta unaprediti rad kupolišta, ali za sada funkcionišemo tako kako jeste. Hidrocentrala je vlasnika, mi to dobijemo na ustupanje na par meseci. Želim da uvestim ljudi da su sve službe angažovane, 30-ak ljudi negde ima, 10-ak spasioca, ljudi koji rade na ulazima, medicinsko osoblje, tako da su sve službe pokrivene. Mislim da će kupolišna zona proteći bezbedno. Cene karata nisu menjane već 5-6 godinu za redom, 60 i 30 dinara. Tako da mislim da u ovim vremenima u kojima živimo, Piroćanci mogu da iskoriste da se raspadu u najvećim danima na gradskom kupolištu.